Dragi naši, dobro jutro. Znam kad izlazi video, svi se čudite kad će izaći video. U jedan sat izlazi, ali mi smo danas na putu. Tako. Danas je 39. Mali će u 7.52 navršiti 3 mjeseca. Da. A mi idemo... Mi idemo za Viroviticu na izložbu Vlakića i Autića. Aha. Malih. I... Virovitica voli vlakove, da. Tako je. A šta drugo reći, eto, Mali je s nama, sad ćete ga vidjeti u kadru. I to je to. A ovako rano idemo, da se što imamo vlaku u 6. Da. Evo, sad ćete ga vidjeti. Što si ja, Mali, eto, tako kako je. Da, sad ćete ga vidjeti. Izvoli. Ajde, Ivane. A. Reci. Reci. Ajde, reci nekaj. A. E. Ništa. Samo mlatim nogicama. Tako je. Eto. Ja, mi smo njega mogli baš umotati u dekicu. Skroz. A dobro, sad ćemo ići u tramvaj pa na vlak. I tako. A njemu će se rukice simužniti, da. Ma da. Ivane, nemoj, zim, hladno je. Mali si, a hladno je. Nemoj se prehladiti, ne treba nam to. Da, ali nije nijako hladno. Pa, ljudeki, mi se vidimo u tramvaju. Da, tako je. Evo nas, dragi naši, tramvaj. Kako smo rekli, evo, kratko se javljamo. Idemo sedmicom, jedan četvorka došla. Pa ćemo tamo negdje sići. Pa da sići kako je sići. Evo, tramvaj. I ići na ovome. Ima. I su stavljaju sva pješke. Imali smo sreće sa busovima, na vrijeme je došlo. Došla ova država. Ićemo pješice jer imamo vremena i tako, od autobusnog kolodvora do glavnog treba nam nekih 10 minuta hoda, tako da se mi vidimo. Evo ga. Pa pa. Pa pa. Evo me, dragi naši, ja sam u vlaku spavao. Zaspao sam. Eto, dragi naši, dobrodošli u Eko obitelj. Evo našeg svjetića malog s nama, sad u ovom kratkom šortu. I evo, Mala mi je nahranjen, poslučen, sve što ide, da beba bude sretna i vesela. Tako je, i s nama je od danas na kanalu, još će biti starih videa, ali nema veze, ali novi videi idu van sa... Ovim tu predivni. Danas je 9.6. Datom govorim da se znam kad je manji. Mislim da. Da, čekaj. 8.7. je bio. Da, 9. Danas je 9.6. i od 9.7. i od danas mali s nama je. Pozdrav.